Šta sad? Dobit ću upalu mišića. Šta sad? Molim se. A ovo mi se vera ne dopada, izvini. Ajde, izvini, ali ne dopada mi se. O, ljudi, dobrodošli u novi video kako ide vaš život i šta ima novo. Znači, uskoro se bliži krsna slava moje majke, Serifović Vere. Ove godine meni je pripala ta čast, zapravo ne mogu da kažem ni da je čast, nego me je ucenila, maltretirala u stvari da ove godine ja mesim slavski kolač. Tako da, u ovoj moje kuhinji, u kojoj ima tačno 2 kvadrata, ja to treba nekako da izvedem danas. Svi znate kako su do sada prolazile moje ove kulinarske situacije. Sećate se prve? Sećate se druge? Šta je? Nemoj da bodeš prstom tu, nego uhvati ga odavde. Da li moram da motam prvo ovo? Sve je bilo krajnje uspešno. Tortu sa poda smo pojeli. Sada da vidimo kako će ovo. I u prvoj i u drugoj situaciji do sada je Verica prilazila, pa nešto, aj pomogne ovo, pomogne ono, čačne ovo, čačne ovo. Sada i u ovoj situaciji smo se dogovorile da bukvalno imam samo njen audio support. Tako da, Vera, koliko će to da traje? Mislim zbog ukrašavanja, ali ako ćeš ti ga umeseš, u stvari tako se mesi hleb. Sve si spremala, ali hleb nisi, najosnovnije tako. Da znaš da umesiš hleb. Kolač se mesi kao hleb. Dobrodošli u novom video. May the force be with me. Ajmo lagano. Pa što je proces? Pa proces kako se pravi. Pa kako se pravi? Treba da staviš prvo kvasac u šolju i toplu vodu i kašičicu šećera. Pa dobro, ali idemo jedno po jedno. Jedno po jedno. Pa što pričamo sad u napredu tome? Ja sam i sad ti malo objasnila. Nemo šta da mi objašnjavaš, krećemo. Ajde Vera, govori. Kvasac, vrenje. Kvasac stavi u tu tvoju parda šolju. Kvasac se ide u šolju. Bitno koliki kvasac, od 50 grama ceo. Stavi ceo, stavit ćemo od... Ne hrči hak. Skoro kilo brašna. Izmrvi malo kvasac i stavi... Čime? Rukom. Kako čime? Ti si ga stavila već? Da. Hajde na ruku pa ga malo izmrvi. Ili možeš tu dok ti u šolju. Ništa strano. Pa zašto mi lete stvari? Pa zar nije bilo logičnije u šolji? Nije. Zašto? Zato što mora izmrvljen kvasac da izmrvim. Pa sam mogla da gurnem ruku u šolji da ga izmrvim? Pa komplikuješ sebi život, ženo. Znači ti si sad predložila, evo ja sam sad njega izmrvila u ovoj šolji. Dobro, ne mrvi skroz, dobro je, treba to vrenje. Evo. Evo ti topla voda. Neka ti do 2 prsta vode, nemoj da napuniš ovalju skroz. Ajde si pa jači. Znači samo kažeš 2 prsta vode. Ženo, 2 prsta da nema vode. Od ozgo? Sipaj vodu u šolju. A okreni se da te vidim. Sipaj još mankice, vrlo malo. Evo. Stavi kašičicu šećera. Jednu punu kašičicu ili ravnu? Evo, normalno. Šta će šećer u kolaču? Treba kvasat za... Ništa ne diraj sad. Malo promešaj, izvadi tu kašičicu i daj. Ovo da promešaj? Dosta, ne mešaj više. Samo ovako, 2 puta promešaj. Dobro. Šećer ide u kvasac, a so ide u... Šećer. Ajde. U brašno, jeo. Ajde, dalje. Ali imaš tu brašno? Imaš. Imam brašno, tip 400 meko. U tvoju malinicu sipa i brašno. Sve ovo. Nemoj sve. Ti kaži dokad. Dosta, jer ti treba taj drugi deo da sam misliš da imaš za ukras. Dobro. Napravi sa drugu. Ajde, sipaj polako. Iz prsta ili iz ovoga? Iz toga polako, pa ćemo da ti kaže. Dosta. Šta sad? Malo promešaj da se sjedini somarija. Da ti ne bude negde slano, negde svakako moraš da ga razmesiš. E sad uzmi malo te svete vodice sa ostruga. Što će sveta voda ostruga? Ide malo sveta voda, pošto... Dobro, mislim, ako neko nema svetu vodu, šta? Uvek si sinao sve šta voda dođe pred slavu. Pred slavu u životu ćemo, okej, ništa. Pred slavu uvek dođe. Okej, šta, samo da malo sunem. Sipaj malo i pomoći. Ajde, može. sipam malkica ulja. E, sad taj kvasac što ti se rastopio. Dobro, sad njega u ovo. Znači promešati ovo. Malo, malo. Dobro. Jao, ko da pravi kapućino, bože. Pa nije, pa izgleda kao kapućino, ajde. Dobro, ajde. Ajde, i da sipam ovo, da frlnem. Pa frlni. Sve! Frlni ovako pa ćeš da mesiš. Sve ili još? Ako bude trebalo brašno još da sipe sve. Treba će tu voda. Sad mesiš. Što da mesim? Mesiš voda. Kako? E si rekla da ti ne pokažem? Jesam. Ja ovo radim prvi put, Vera. Ajde po sredini ga malo ono... Mora se gdječe graženo to, treba ti voda. Stani, treba ti vode da ga daješ. To moraš malo po malo, ne smeš puno, jer treba da ti bude. Drži tu vanglu drugom rukom. Sipaj vode još malo kice. Dobit ću upalu mišića. Nećeš. Polako je, zato se vode dodaje malo po malo. Dobro, ja znam mere pa mi ne treba. Ali ti to sad praviš prvi put. Ovako. Po sredini, ali ovako. Ovim? Dobro. E, tako. Tvrdo. Pa i vidim da se bijem sa njim. Dobro, sada ga iznesiš, ali baš dobro. Brate, dragi! Majko moja mila. Kako se ruke mesi. Ja neću se. Samo ga razmesi dobro, ajde. Ženo, hitno objasni šta znači reč razmesi dobro. Imam upalu mišića već. Ne smeš da imaš grudvice, bre, dete. Kaže, nemaš vanglu u kući. Pa nemam vanglu. U ovoj kući se ne mesi hleb. Učini za voće. Pa nemaš vanglu u kući. Ubiću te. Dobro, mama, kad je kraj? Nemam živaca. Ajde. Pa pokupi okolo sve to. Nemoj posle da imaš grudvu u hlebu. Ovo je bio zločin. Lako je tebi da spremaš hlebove i kolače, ti koja imaš svoju proizvodnicu, a vrhunac uređaja za kuvanje u mojoj kuhinji je viljuška i nož. I sad ti meni pričaš bajke kako niko na svetu ovako nije umesio testo, verovatno i nije, ali je razlika u tome što ja ovo radim u čantri za voće. Gde je ljubav, jesam ti rekla? Ljubav? Kakva ljubav kad imamo polomišića? Ljubav, ženo, slavski kolač, ljubav, sve što radiš ljubav. S ljubavlju, šta je? Sve je ljubav. E, sad lepo da opereš ruke. E, to sad izgleda ovako. Koliko treba da stoji? Treba sigurno jedno sat vremena. U redu. Daj mi to sad ovamo, tu vanglicu, zato što moraš da napraviš... Koju vanglu? Pravimo ukras. Ok, sada kreću ukrasi. Sad ćeš isto da zamesiš za ukrase, samo što tu ide mlaka voda i brašno. Sada, znači, za ukrase uzimate drugu posudu za voće. I sipate brašno. Svo ovo brašno. Znači ovdje otprilike ima pa jedno 200 grama. Pa dobro. I opet sad moram da razmesim. Ne, daj mi to. Znači, okej, ovo je sada brašno za ukrase. Sad tu sipam samo vodu. Samo mlaku vodu. Sad ćeš to tvrdo da zamesiš. Pa ćeš da pospeš tu površinu od kuhinje brašno i da okakijom rastanješ. Ne da mi kako ti to izgleda. Da li treba vode? Treba. Čuvaj. Sipaj. Treba ti brašno. Sad čekaj, možda neće. Ajde, sad ti meni pričaš posle 100 godina da li će da ti treba ili neće. Nemoj sad puno da poginem ovde od... Budeš li mi sad sipala vodu preko ovog? Neću, ne boj se, a možda bude da ti treba brašno. Pa skini malo sa ručica pa onda... E, vidiš da treba brašno. Ali meni ne deluje da treba. Maro. Ne vata ti se ovo brašno, Marko. Sljedeći put ćeš da napraviš pitu krompirušu. Ma, mani me, bre. Boga mi počneš. Sad? Tu. I? Razmesi ga lepo. Jao, pesniči ga, Marko. Tako, ali ga vuci ga na tamo. Vuci ga. Vuci, tako. Oj, srce moje, kako će da ti spadne lepo, ljubite, majkica, pa... Napravi kao loptičicu, lakše ćeš da razviješ, ali gledaj da ti nema te nabore. Dobro, sad ću. Potrudi se. Pobrašnjavi tu ohavio. Sa svih strana. Potrudi se da napraviš kao pravougaonik. Ali polako. Nemoj na silu, nego polako. Malo po malo, malo po malo, malo po malo. Kreni malo. Tako. Tako. Sve sad treba da ti bude tako. I jao, kad mi se bude jeo domaći hleb, kako ćeš ti majcinama svima da umesiš. Sad praviš slovo. Molim? Slovo, slavsko slovo. Kako da ja napravim slovo? Pa lepo ćeš da napraviš slovo. Kako, žena? A ja kad sam rekla da ti instrukcije dam, ti nećeš. Ti hoćeš li sama da pričam, ja ne znam sad kojom tehnikom ja da osmislim tu priču. To je govorna tehnika da ja tebi objasnim kako se to radi. Ne brašnjavi to! Dobro. Uzmeš slavsko slovo. To je ove pečate. Jeste si. Slovo. Slavsko! Ideš po testu. Jedno slovo, drugo, treće, četiri. Ali ne smiješ da ga stisneš skroz do kraja. Evo ja ću malo samo. Stisneš malo? Ne mogu više. Dobro, vidi jel ti ostao trag. Dobro, sljedeće stisni malo više. Tako. Dobro je. Još dva. Nemoj santimetar, nego pola santimetra. Pola santimetra van kocke. Van kocke, idi polako nožićem. Tako. Može, super ti. Razdvoji to. Viljuščicom cik napraviš kao faltice okolo, da ga ukrasiš, tako, samo stisni malo više, tako da ti bude lepo, da bome, da ga ukrasiš. Super, sad to poređa jedno do drugog lepo, da bome, pa ćemo to posle da stavimo sa strane, jer tu treba da razmesiš kolač. E sad, pošto su sve modle u maraveri, malo ćemo da se snađemo sa tim što imamo u ovoj tvojoj bogato opremljenoj kuhinji. Šta sad? Umorila sam se. E, sve ćeš ovako. Da isečeš od te površine... Dobro. Trakice, pa možeš otprilike 3 cm. Kak je trakice? Ovako linije? Da bome. Debele 3 cm. Kao kad bi recimo pravila one italijanske neke paste, čuda, makarone. 1, 2, 3. Ovo je 3. Ajde iseci kao prostipo. Ali tamo, ali pobrašnjali. Ma možeš da nabiješ ovo čanče u... E tako. Pa koliko ti ispada? Koliko možeš ti izvuci. I isto stavi tamo sa strane. A još jedno. Od čega? Napravi ga. Od ovog? Od ovog. Samo da prstima ono stisni. Malo samo, koliko da izvučeš krug. E tako. Zamesi taj ostatak za golučiće. Joj, kak je sad golubio, majko. Ovo nije lako, ovo nije šala. Ljubav, čerko, ti si ljubav. Tebe to sve hoće, samo što ti ajde. E sad, u te loptici ćeš da napraviš dugačko valjkasto. Ha? Aha. Moje? Dugačko, a kao valjak. Znači ideš ovako. Idi prvo ovako. Polako, polako. Stavi malo brašna od ispod. polaganski. Ništa ne radi na brzinu. E tako, bukvalno da ti bude debljine, eto, santimetar. Ne može, ovo će ti pući. Neće da bukne ništa. Pa ne povera se već minut! Samo ti to rastani lepo, blago meni, imaj živaca i ništa se ne sekiraj. Ajde. Jel ti uvek bio golupčić na... Nema mama pojma šta je bilo na... Ja ga napravim, ali ona ga i ne pogleda. Gospode Bože. Dobro, evo, je li to to? Stavi ga sa strane. Pobrašnjavit. Ako čujem još jedan put reč, pobrašnjavi to. A kako da ti kažem, stavi brašno po površini i razvuci rukom. Evo, pobrašnjavila se. Dobro. Vidi ga što biba. Pa izruči to testo, samo ovako. Pa zalepit će ti se za vaglu, moraš rukom da odvojiš. Bravo, ljubite majka, pa vidi. Ne tripaj sada! Ok, le. Dobro. Uzmi parče ubrusa. Umoči taj ubrus u šoljicu od tog malo ulja. I da prebrišem pod. Jeste, da lepo namažeš pleh. Ali lepo unutra i sa strane. Pola ćeš da... Pola testa? Malo više od pola. Dobro, šta? Malo više od pola, jer ti te ruke od ulja. Da. Onda samo ovako stisni pa odvoji. E tako. Sad to odvoji. Evo jesam. Dobro. Napravi kao lepinjicu polako. Polako. I to ide? Dobro. To ide tu, ali moraš da ga sad... Lepo rastanjiš sa svih strana. Evo. Sad ćeš od ovoga napravi loptice. Koliko loptice? Pa napravi 4 neke manje, 4 iste. Da bi mogla da staviš slavsko slovo na... Stavi na brašno, da. Još malo ga stisni zato što ti je veliko slavsko slovo. Peta. Pa ćeš od tog što ti je ostalo da napraviš neke male loptice da možemo one suncokrete da stavimo. Napravi i manje loptice sad koliko hoćeš. Pa koliko treba? Pa, ajde 7. Napravit ćeš jednu veću pošto ćemo u sredini da stavimo za golupče. Dodaj ovo slobodno. Pa nemaš onda 7. A pa dobro, nek bude 5. To ti je za srednji deo, to možda staviš tu. Golupča. E, prstićima... Samo malo pokvasim. Znači, ovako. Tako. Onako malo fljus. Pa pomalo. Evo, pomalo. I sad? Ajde, sve to. Jesam, ajde. Zato što ćeš sad da prilepiš to što si spremao. Dobro. Stavi na 4, ajde. 1. Tako. Ali ravnomerno lepo. 2. 3. I sad ga malo ravnomerno stavi. E sad, slobodno uzmi trakicu. Ajde vi ljuščicom sa jedne i sa druge strane isto napravi one faltice. E, Verice, ovo mi je golem posao, znaš? Nije golem posao, to ćeš čas. Stavi trakicu oko. Povuci slobodno rukom. Da. Isto to uradi. I za ovo drugo. Gotovo, na rubu sam do nervnog sloma. Ajde, šta sam? Stavi sad tu veću lopticu, to što si htjela po sredini. Jeste, isto napravi one faltice i lepota. I prikraj. Neću, ovo je zadnja loptica, kraj, gotovo. Ne, moraš da... Da, 100%. Ne, bit će ti smešan kolač, bit će rupe na sve strane, si ti poludala. Nema šanse. Rukom, povuci to. Znači, onda ostale su nam još male loptice. Vani, da, obomotamo. Znaš da se stari. Sad sam pravila ovo. Hoćeš, Boga mi, hoćeš. I neću da ga pravim. Hoćeš. Za vek i vjekova. Uti, Gospode Bože, oprosti. Da lepim slova? Da. Tako. Utisni malo te loptice manje. Ove? Ne, manje. Tako, da uđe malo u testu. Ajde, suncokrete. Ajde, govori, šta sa ovim? Faltica okolo sa ti. Na lopticu. Voda. A ovo mi se, Vera, ne dopada. Izvini. Ajde. Izvini, ali ne dopada mi se. Suncokret. Ovo nije suncokret. Ajde, govori. Ti nisi čula za ne... Naravno da nisam čula. Dobro, evo zalepi. Eto. I šta je ovo? Buravija. Rastajala. Sledimo kajabije. Otvori to seme lana, pokvasi ovaj srednji deo. I stavi kašičicom po sredini. Je li ovo poslednje što radimo? I tu je kraj. Još te dve... Nema šanse, ovo je tu je kraj. Ovo je kraj. Ne, golubče je. Ne, ne, ovo je kraj. Golubče se pravi za sekundu. Ovo i kraj. Ne, goluba moraš da imaš. A šta je znači golub? Golub donosi dobre vesti. 100 godina ti bio golub na kolaču, ti sad izmisliš to plovodno. U životu ga nisam videla. Pa ti nisi u šta si gledala? Prebranac. Da vam kažem ovo, znači ovo što je ona sve mene naterala, ja vam se životom kunem da je ovo maltretiranje, mobbing, da se kolač ovako ne pravi, da kolači izgledaju mnogo jednostavnije i da ih možda čak ni ona ne bi ovoliko drndala da je pravila. Završila sam. Kraj, baby. Ne, ne. Da, da, kraj. Daj valjak, daj valjak, valjak, valjak. Ovako ga zavežeš i provučeš. Stani ga sad malo ruku, mislim da ćeš moći. Zavežeš kakao u čvorići. Ajde, ovako. Kako? Tako, tako. Ovako? Tako. Povuci sad ovaj deo, za glavu. Tako. Tako. Ovaj deo nek ti ide tamo. Ovaj deo da ide ovamo? Tamo. Dobro, ovaj? Evo, već si ga napravila. I šta je ovo? Napravi sad ovako, ovako. Zavodi mu okica. I oči da mu napravimo. Jeste, sa lanom. Da ti se prilepi. Tako. I slobodno ga utisni malo unutra. Kraj. Nadam se da će mi kolač ispasti lep. Jako sam se namučila i napatila. Jako je pipavo ovo raditi. Užasno morate da imate strpljenja i nebeskih živaca za ovo. Kao, hajde, eto, napravila sam slavski kolač majci za slavu, pa se nadam da će na kraju ovog dana biti zadovoljna. E, pa ljudi, došao je taj svečani trenutak da vidimo kako izgleda i kako je ispao moj prvi slavski kolač. Nije loš, Vera? Pa je fenomenalno. Nije loš. Ja sam ponosna vlasnica prvog slavskog kolača koji sam napravila. Sine, jesi zadovoljan? Da li si zadovoljan? Jesi, jesi, jesi. Hoćeš prebranac? Ha? Hoćeš? Dobro. Ok. Šta da vam kažem, to je toliko za ovaj video. Mi sada idemo da ručamo s mirom Božijim. Like, share, subscribe. Budite dobri. Bye!